si dušo kasno je, tvoj se rob umorio. Zlatnim sam satom nekada sve naše dane mjerio. Ne plači, ja nemam nade, ti nemaš stida. Nekada i toga bilo je među ova četiri zida. Zato ne plači, tvoje suze će padati na zemlju koja samo sumnju rađa. Zato ne plači, bit će teško kada počne rasti rijeka suza i na njoj lađe. Ne plači, ja nemam nade, ti nemaš stida. Nekada i toga bilo je među ova četiri zida. Zato ne plači, tvoje suze će padati na zemlju koja samo sumnju rađa. Zato ne plači, bit će teško kada počne rasti rijeka suza i na njoj lađa. I sada pričamo o onome što smo pomenuli na početku, ili možda nismo, ali smo svakako pričali o tome ti ja o tvojim kantautorskim pokušajima ili u stvari realizovanim. Da li si ti snimao nešto kao kantautor? Jesam. Snimao sam u svom studiju, u svojoj režiji. Imao sam tu par saradnika, ali... Koliko imaš svojih pesama? Pa imam oko desetak svojih pesama. Dovoljno za album? Znači, nisu sve snimljene. Da, dovoljno za album. Ali danas izdati album, to je... Prvo, album se ne kupuju. Sve se downloaduje sa interneta, sve se sluša na YouTube-u. Drugo, moraš da platiš nekom da bi ti izdao album, što je totalno nerealno. Meni se nikome ne plaća da bi izdao neku moju muziku. Ako je neko zainteresovan, može da razgovara sa mnom na tom osnovu da će... Uglavnom, nisam zainteresovan da plaćam da bih izdao svoju muziku. Tako da... Čekam pravi trenutak kad će to moći da se realizuje i da to bude plasirano. Tvoja muzika i tekst, mislim, kompletan si autor, da. I kog je žanra? Žanr je neki pop, rock. Ta neka muzika koju ja generalno slušam. Koju bih ja volio da, kako bih ja volio da zvučim, to je ta neki pop rock. Sad, dosta tu ima mešavina raznih bendova, ali na kraju se sve svede na Vladimir Manovčanin kantaut. Ali tekstove si pisao istovremeno sa muzikom ili si nešto? Šta se prvo ustvari? Šta prvo pišeš? Prvo muzika, melodija tekst, dođe. Melodija, da. Melodija i onda nađem harmoniju za tu melodiju i onda smislim tekst. Uglavnom, neka reč sam motao uvijek po glavi. I onda oko te reči napravim ceo tekst i... Tako nastane. Nekad se desi da imam tekst, deo teksta, pa onda napišem muziku, ali generalno je prvo muzika pa tekst. A tekstovi, odnosno te reči, na što se odnose? Da li su ljubavne, da li pa, su misaone? Većinom su ljubavne. Pa lepo. Da. Većinom su ljubavne. Nema,
ili ljubavne, ili kad pravim, to je generalno za nekog drugog, kad se pravi pesma, onda je namenski tekst se pravi. Znači, a i to se radi? Da, da. Znači, prilike za koje tržište, koja vrsta muzike, šta želi autor da kaže i onda se napravi. Da li ima neko od izvodjača poznatih ili uopšte ko je izvodio tvoje tekstove i pesme? Trenutno treba da izađe Bravo Band. Snimio jednu moju pesmu, treba da izađe sad. To još zavisi od tih izdavača i kako to ide, kako će da objave taj single. Ali to je nešto što bi trebalo izađe skoro i što bi trebalo da bude relativno popularno među mladom publikom. Dobro, među svom publikom. Da, među svom publikom. Pa dobro, to je generalno, mislim, to je više neki narodni fazon. I radio sam sa, tu isto iz naše opštine, Mladen Rosić, pevač. Dobro. S njim sam radio par pesama. Radio sam, na primjer, muziku sam komponovao za neke njegove tekstove. I tako. Da ne teoretišemo sad više o tome, da te čujemo jednu tvoju pesmu. Može, jedna moja autorska. Kaži nam samo kako se zove, na primjer. Pesma se zove Sana. Kažeš mi, bojiš se, ti nemaš želju da popraviš stvari. Istina, takav sam, ko za sanjare i malo mari. Ne voliš zvuke oboga grada. I nije mi stalo, gde si sada? Gledaj me u oči, ne gledaj u prazno. Učini mi to i veruj mi da znam da ti odavno ništa nije važno, jasno je sve. Sad si sama, sama, budi to što jesi i ne okreći se. Sad si sama, sama, a ja i dalje guram sve po svom, ne shvatam tvoj svet. Palim još jednu cigaretu, odlaziš, nestaješ. Hvataš poslednju šansu u ledu. Svet te čeka i širiš krila. Ovde nikad i nisi bila. Gledaj me u oči, ne gledaj u prazno. Učini mi to, veruj mi da znam da ti odavno ništa nije važno, jasno je sve. Sad si sama, sama, budi to što jesi i ne okreći se. Sad si sama, sama, a ja i dalje guram se po svom.
Dobro, sad bi to odlično pitanje da li je posvećena nekom posebno. Pa jeste. Da, tako su obično te pesme u tom uzrastu. Da, u tom uzrastu. Pa, generalno, pesma mora da ima neke emocije. Da su, ja mislim da, su svaka, da je svaka pesma posvećena nekom. Da. Jedino reklame, čak su i reklame posvećene nekom, tako da... mora biti posvećena nekom. Hvala ti na ovom razgovoru u divnom ambijentu tvog doma. I vidjet ćemo se i čućemo se kad se vratiš iz Liverpoola. Hvala vam. Bio Vladimir Banovčanin, mladi golubinčanin koji se bavi muzikom. Čuli ste ga i videli i sigurno ćemo ga čuti i videti još.